Šta mislite o glumcu Milošu Bikoviću? Pa no što, nisam nešto... Ja mogu ljudima da pričam pozitivno ako ima nešto pozitivno. Mislim, nisam vidio da je Miloš Biković snimio neki pametan film. Ovi filmovi što sam mogao da vidim, sve neko glupiranje i tako dalje. Verovatno je dečko potencijal, ali nije snimio nijedan dobar film. Mislim, ovo sad je u Rusiji snima neki film, neko glupiranje, nešto. Neka kao komedija. Ali bitno da ima veliku gledanost. Pa naravno, Miševići da gledaju. To ti ko što pornografija ima veliku gledanost, razumeš, i reality. Znači, Miloš Biković je veliki potencijal. Bilo bi dobro kada bi se uključio u neki dobar projekat, da se javi Milosavu Samardžiću, da se njim napravi. Jer Milosav Samardžić planira da napravi film Nikola Kalabić. To je bila prava uloga za Miloša Bikovića. Da Miloš Biković glumi Nikolu Kalabića, velikog srpskog junaka. Britku sablju. Šti, ko je bio Nikola Kalabić, brate? Kažu da je bio izdajnik. Komunjar, šta razumeš? Ko što prostitutke pričaju o moralu, komunjare pričaju o patriotizmu i zašto. To je taj nivo, razumeš, goveđi, majmunski, razumeš. Komunjare, nećemo se bavimo komunjarama i prostitutkama. Oni su peta liga. Znači, Miloš Biković da se javi Milosavu Samardžiću i da snimi neki dobar film, razumeš, a ne ovo blejanje, ovo, razumeš, tamo, neki fudbal, nešto, Montevideo i nemam pojma. Mislim, ja taj Montevideo nisam ni gledao, ali sam vidio da je on glumio tamo, razumeš, i da vidim tamo neke slike, družiš se s nekim devojkama, da ne pogine, bolje da se ne druži s devojkama. Radi posao, neki pametan, da se osposobljava za biznis i da se ženi preko menadžera, a ove devojke ima da pogine. Ima da nagrabusi. Evo, pukne crna pogibije. Tako da... Eto, ako Miloš gleda, neka se javi. Nek se javi Milosavu Samardžiću, krene da snima, brate, glumi... Zamisli da glumi Nikolu Kalabića, brate. Ili napravi se film... Dobro, Skenderbeg, to je malo skuplji projekat, moralo bi da se radi ono... Znaš, Miloš Biković glumi Skenderbega, brate. To je bio pravi film. To je bila promocija Miloša Bikovića da ga gledaju lavovi. Ove njegove filme, ovo što snima, to ne gledaju lavovi, to gledaju miševi. To miševi gledaju. Ciju. Treba snimaš filmove, brate, lavovi gledaju. Da gleda publika Milosava Samardžića. To je publika. Kad ti Milosav Samardžić kaže da si uradio dobar film, to je kompliment. A ne ti dobiješ, razumeš, Oskara i tamo nekog zlatnog lava i zlatnu mečku i nema pojma, neke gluposti, razumeš, ko Kusturica što je dobio za njegove Mickey Mouse filmove, brate. Zašto za Kustu Mickey Mouse? Kusturica je dobar, je patriota. To svaka čast. Kusturica je patriota, ali što se filmova tiče, to je minus. Nije ni nula, nego minus. Pa nijedan dobar film nije snima samo majmunisanje i glupiranje i... Baš ste rekli da to ljudi traže. Pa to traže miševi. Snimi film za lavove, bat. Snimi film za lavove. Snimaš ti za ciju miševe. Ne, pusti to. I dobijaš dobijaš međunarodna goveđa priznanja. Da, evo se zafrkava, brate. Znači, po vama peta liga. Ma to je peta sotonska liga, brate. Blejanje, razumeš? Kaki Mickey Mouse, ciju. Se zafrkava. Dobro.